da je trnje oči iskopam. Žene koje se rukovode životnom filozofijom šta će reći svet, njihove propuštene šanse da sanjuju svoje snove zbog društvenog sistema u kome žive, kao i pokušaj da žive po sopstvenom nahođenju, teme su koje obrađuje predstava pod nazivom Dom Bernarde Albe. Drama kroz koju porodica prolazi posle sahrane Bernardinog muža i njene odluke po tadašnjoj tradiciji da se pokojnik žali 8 godina, tokom kojih je ćerkama zabranjeno da izađu iz kuće i skinu crninu. Jedna je od centralnih dešavanja predstave. Radmila Đorđević iz Vranja, gostujuća glumica, u predstavi našla se u ulozi služavke Ponsije. Žene u crkvi treba da gledaju samo slugu Božijeg. Okretati glavu znači tražiti vrelinu muškarci. Sasušena od želje za muškarci. Šta bih rekla ovom liku Ponsije, koja je neka, da kažemo, koja stalno balansira ravnoteža u ovoj kući nemira, da tako kažem, gde imamo surovu majku, a onda imamo tu neku služavku koja pokušava na neki način da, ako može, da ublaži sve te probleme, da ih nekako reši. Zna da se neću udati, radije bih nosila vreće u mlin, sve drugo, no da danima čavim u ovoj prostoriji. Takva je sudbina žene. Proklete da su! Opet će biti kako ja zapovedam. Sad više ne možeš ocu da pričaš priče. Bići mazga su za muškarce, igla i konac za žene. To je zakon imućnih ljudi. Reditelj Andrej Cvetanovski je vešto sprovao publiku kroz delove ženske drame sa željom da prenese kako se tada živelo. Daju, iako je tekst napisan 1936. ipak on nosi tu aktualnu temu koja se ne menja i jako interesantno zato što smo videli kroz rat da nije se puno promenilo kod tih principa, ti okovi koji su norme patrijarhata i familije i uopšte društva. Prva repriza predstave zakazana je za 23. septembar sa početkom u 20 sati.